Deca neba, Oca nebeskog. Poštovani gledaoci, pomaže Bog. U narednim minutima upoznaćemo vas sa Gvozdenom Bilićem. Gvozden je pre nekoliko godina oboleo od karcinoma grla, ali je uz Božije čudo isceljen. Naime, u narednim minutima vidjet ćete zašto je došlo do te bolesti i kako je on, na koji način je uspeo da dođe do izlečenja, naravno uz Božiju pomoć. Dobar dan, pomaže Bog. Hvala. Bogorodice Djevo, raduj se blagodatna Marije, Gospod s tobою, blagoslovena ti žena i blagosloven plod čreva tvojego, jako spasa rodila jesi duš naših. Hvala vam, Gvozdene, na početku razgovora na pesmi. A ja bih vas prvo pitala, s obzirom da ste vi diplomirani psiholog, kada ste vi spoznali veru? Da li je ona bila prisutna od da kažem, vaših negde samog rođenja i nakon toga? Pa ovako da kad gledamo, da počnemo od početka, od prvog razreda osnovne škole sam ja počeo da čitam Evanđelje, Svetopismo koje mi se tu našlo i čitao sam ga tako svaki dan sa nekim ovako dobrim raspoloženjem, pa sam ponovo čitao, tako da sam u prvom razredu osnovne škole napravio taj neki, da kažem, na onom dečjem nivou, ali neki suštinski pomak, suštinski kontakt sa Bogom, sa Evanđeljem, sa tim nekim osnovama istine koje nisam mnogo ni razumeo, ali sam suštinu primio. Sad ja naknadno, kako da kažem, kad se razmišljam o tome i povezujem događaje, onda to povezujem sa tim što je moja sestra par godina pre toga otišla u manastir, u to vreme, kad je vreme komunizma, što je bilo ovako, i ona se mnogo značajno, i ta blagodat me je prosto od toga po meni stigla. Tako da je to i taj osjećaj, kako da kažem, od tog koji sam dobio tim čitanjem, osjećaj Boga, osjećaj svetlosti, zadržao me posle ceo mladalački period. Interesantno je da ste vi diplomirali psihologiju. I kako nalazite vezu između psihe i duše? I da li je važno da čovek neguje, kao što ste i rekli, i duh, a i naravno svoje telo? Pa, sa nekim saznanjem slabim sam ušao u tu psihologiju. Naravno, posle se to neke stvari razjasnile i tako. Znači, da kažem, znači, čovek je telesno, psihološko, duševno i duhovno biće. Znači, u tom smislu, znači, kao što u Evanđelju kaže, čovjek je duša živa. Psiha, mi danas kažemo psiha, to je duša. U suštini, znači, to je osnova koja je onda integrisana sa telom, a ima taj noviti, blagodatni, da kažem, duhovni taj izdanak, ja obično kažem za savez za duhovni, ali to je malo dublja tajna, znači čovjek je u svakom slučaju duhovno biće, ima taj umni nivo koji je više naznačan i više potencijalan. Zavisi od toga kako ćemo živjeti, kako se razvijamo, koliko se trudimo da budemo ozbiljni, da shvatimo suštinu, onda se razvija taj. I naravno, teško je to bez molitve, bez direktnog nekog ovako, da se umni nivo razvija. Znači, tako da psihologija ispituje samo ono, da kažem, psihološko biće koje, bez obzira na vrstu psihologije, svi definišu kao da je praktično vezana za mozak i kao da je duša ne postoji, i tu je taj problem kompletno vezan za psihologiju, jer znači sve škole psihologije, praktično uključujući Freuda, temelj je mozak. Znači psiha je od mozga, a u stvari to je jedna pogrešna religijska pozicija. Mi imamo dušu i od duše onda
sve ide preko mozga. Kada smo o tome govorili, vi ste doživjeli isceljenje. Dijagnoza vam je bila rak grla. Kako je bilo? Da li možete da nam detaljnije kažete kako ste vi otkrili bolest, kako je i došlo i do samog izlečenja? Pa, sad opet ja to povezujem sa nekim duhovnim mojim učešćem na neki nepravoslavni način, da kažem, ali da ne detalji se mnogo o tome. Znači, ja sam dobio prvo rak grla, koji nije mi se dato bilo da to odmah nekako prepoznam kao rak, to je trajalo pola godine. I za Svetog Savu pred Svetog Savu sam tačno to nekako dijagnostikovao i odmah je bila operacija. Operacija tu praktično deo krajnjeg mi je odstranjen. I to je taj prvi deo odrađen. I onda sam ja posle toga išao u manastir Ostrog. Pojačao sam svoj duhovni nivo, molitveni nivo. Znači, uvrstio sam tu i naravno molitvu Jakati Svetog Vasilija Ostroškom. I to je krenulo, bilo malo bolje. Međutim, posle par meseci već je to opet počelo da bude klimavo. Osjećalo se malo da nešto nije dobro. I onda pred praznik Svetog Vasilija, koji je 12. maja, ja odem u dom zdravlja, snimim i imam na bubregu, već sam imao neke naznake da je problem bubreg, znači izvršila se, znači prebacio se na karcinom na bubreg, 3,5 cm. Odmah u ponedjeljak 11. uoči praznika sam po preporuci brzo otišao u Zemunsku bolnicu kod urologa. Kod njega isto sam snimio, isto je potpuno jasan snimak. 3,5, mislim, video sam ga i onda mi urolog kaže odmah da snimamo sad, da imamo operaciju što pre i sutra dan zakažem veliki skener. I znači, veliki skener sam zakazao za praznik Svetog Vasilija 12. maja, a 11. sam snimao kod urologa, imam tumor. I pričestim se, ispovedim te neke stvari koje, da kažem, malo neozbiljnost u tom duhovnom načinu života koje sam malo imao. I sutra popodne osjetio sam blagodat u tu neku prilikom te ispovesti. Jer, kako da kažem, u međuvremenu sam ja razmišljao, pa i s nekim duhovnicima se konsultovao da je meni verovatno zbog toga i po Božjem zakonu, jer je Bož Vседržitelj i sve drži u svojim rukama, inače ne može karcinom mimo drugih načina, znači pod Božjom kontrolom, da mi je došlo zbog toga što sam u tom duhovnom smislu pogrešio i onda sam to ispovedio i osjetio blagodat. Popodne idem na skener, veliki, ništa naravno ne očekujući, kad nema ništa. Znači, pošto doktor ima onaj nalaz u rukama, onda je ponovo i dodato kontrast sa kontrastom da bi potvrdio i nema ništa. Tako da, sad je tu možda interesantno što onda kad ja sutra se saberem, pa kažem ako me Sveti Vasilije iscelio, da vidim, da snimim i onaj prvi deo gde je bilo na grlu kod krajnika. Ja snimim i sve u redu, samo imam mekotkivnu promenu. Ja onda odem kod doktora tog da pitam, pa malo nisam imao nikakve iskustva sa tim, tako da šta to znači metkotkivna promena. On kaže, pa to je normalno posle zračenja. A ja na zračenje nisam išao, trebalo je da idem upravo na praznik Svetog Vasilija me zvala sestra da idem, a ja sam rekao ne mogu i odložio sam za petak, na par dana. Tako da je mene Sveti Vasilije odradio i taj prvi deo rane gde je praktično me ozračio i, da kažem, kompletirao taj medicinski popravku. Gvozdene, vašu priču prate sveci, otkrili ste na Svetog Savu, zatim važni događaji su se dešavali na Svetog Vasilija. Da li je to možda, po vašem mišljenju, možda i neka Božja promisao bila da... Pa ja mislim sve je promisao, svugde je, znači Bog je Vседržitelj i svugde je prisutan, znači operisano sam na verige Svetog Petra, a ja se Svetog Petra kad sam čitao Evanđelje, kao dete, posebno ga dečom psihom, onako,
osjećam onu njegovu jasnoću i njegov temperament i njegovu onako iskrenu veru. Nekako sam najviše ga voleo, on je istaknuta figura u Evanđelju, ali ja sam ga kao dete posebno. Tako da svakako da je sve to nekako usklađeno, ništa se ne dešava. Gospod kaže, ako kaže da je i kosa na glavi izbrojana, ne misli to simbolično, nego zaista. Znači tu su neke duhovne nivoji su savršene, znači te mogućnosti Božje i kontrole nad nama, odnosno sagledavanja nas ili određivanja šta je za nas dobro, šta je loše, šta je radi dobra, da se neka muka i neki problem radi isceljenja, radi napretka, kao što i meni ovo. Znači, inače meni je ova muka s karcinomom jeste bila i nezgodna. Znači, meni je Sveti Vasilij iscelio, ali je ostala neka slabost te godine. Pa sam ja onda nekako prosto od pričešća do pričešća. Recimo, nisam mogao da izlazim vani od 10, već mi neka energija tako jaka, kao razračenje sam osjećao tako, tek uveče. I onda od pričešća do pričešća sam se ulagao u tom i onda mi je pomalo sve to bilo polagance, bolje i bolje. Znači, on je fizički prosto odradio taj rak, ali je ostavio neku slabost koja je u toku godine se primećivala, ali pomalo se sve smanjivalo. A kada se setite i kada se vratite unazad u tim trenucima, da li ste bili ponekad uplašeni ili ste imali veru sa smirenošću? Dobro pitanje. Ne da sam bio uplašen. Ja lično, kako da kažem, moj ego nije uplašen, ali mi se telo plašilo. Ja se budim ujutro u strahu, znači, bez obzira što je to rešeno, ali to je veliko iskustvo. Kako kažem, vrlo teško, ko ne zna, tako da, ali ovako nisam, bio sam optimista i osjećao sam da će me Bog nekako izvući iz toga, da to nije kraj, tako. Ali telo se plašilo, to je interesantno. Znači, evo, ujutro se budim, a telo vidim trese. Da. A nakon toga što ste mi rekli da ste to emotivno doživjeli, da li ste posle toga ipak osjetili možda značajniji mir u odnosu na mir koji ste prethodno osjećali? Pa to sam možda je dobro pitanje. Znači, uopšte cijelo to iskustvo je meni dobar duhovni pomak. Ja sam se i ranije duhovno, ako da kažem, trudio donekle i tako. Bio sam u tom pravoslavnom duhu, trudio se, nije to bilo ovako samo teoretski, ali onda je ta meni, kako da kažem, da kažem, uslovno stresna situacija, ona je delom stresna, ali kad se odgovara molitvom i duhovno, onda izaziva samo izgradnju ličnosti. To je inače moja teorija na osnovu ovog iskustva, još nekih iskustva. Znači, kad se mi ponašamo kako treba, po duhovnim zakonima se trudimo molitvom i duhovnim životom, onda mi svaki stres se upotrebljava u izgradnju ličnosti. Tako da od tad mi je počelo da se ja budim noću sa molitvom na usnu. Tako. Znači, jednostavno živite uz molitvu. Mi vidimo pa jeste, meni je od tad dosta ovako ušla molitva u biće, dublje. I onda pevučim te Bogorodice Djevo, zato sam je otpevao. Stalno kad radim nešto, berem maline, još ja na selu malo se zabavljam, berem maline, imam svoje, tako gajem. Ili bilo šta kad radim, kad putujem, tako onda mi to ide to nekako. A malo, ajde da ispričam mi to kako je nekako mi došlo do to pojačano to značenje da je to da se koristi ta Bogorodice Djevo, jačina toga. Kad sam jednom išao tamo kod Čačka, kupao sam neke plastične flaše, pozadi u kolima su bile zbog vina i onda se desi nešto, krcne u kolima. Pa ja posle minut, dva opet krcne, pa posle pola minuta, pa 15, ja onda shvatim da to krca ne vidi. A svo vreme mi nešto išlo da pevam Bogorodici Djevo, nikada nije tako, nisam intenzivno, to je trajalo, mislim pola sata, nije neko dugo vreme, ali ja onda okrenem se, prekrstim i nema više ništa. Znači, onda mi je to, i to iskustvo mi je nekako vrlo značajno, da pojača značaj kako je to nekako molite Bogorodice Djevo. I posle vidim i kad drugima sam preporučivao koji koriste, tako da to mnogo koriste. Recimo jedna žena je bila kod mene da me pita za savjet, velike probleme na poslu. Ja kažem, a pametna devojka i duhovno na nivou i sve u redu, jer nemam tu mnogo da dodam, kako da kažem, neke posle, kažem, pa radi Bogorodice Djevo.
posle 7 dana sve se izokrenulo, sve se sredilo. Eto kako uz molitvu je sve lakše. A ja sam da vas pitam, kada ste govorili o karcinomu grla, da li možda kao psiholog možete da kažete da li je možda karcinom grla se javlja i zbog nekih reči koje smo možda prećutali? Nešto što smo zadržali u sebe, da li se može psihološki... Pa ja ne bi baš posebno išao u to. Sigurno Bog odredi zašto i kako. Moguće i ako se nešto kaže kako ne treba ili da to ima neku vezu, neku razlog, ali to je malo suviše delikatno. Ja lično ne bi se ulazio u detalje, jedino što mi je to logika bliska. Da nije slučajno da li je ova bolest, ona bolest ili na ovom mjestu, na drugom mjestu. Znači sve to ima neku svoju, da kažem, logiku i Bog sve to sa određenom vrhunskom preciznošću da kažem obeleži šta će i kako da se i gde da se manifestuje neki problem. A nakon toga, znači kada ste vi doživjeli izlečenje, šta je to što vi ste delom nam rekli, šta je to što ste vi spoznali, ali šta je to možda što je ključno što biste vi podelili sa nama i gledaocima, šta ste vi spoznali nakon toga i da li ste nešto promenili u svom životu? Pa ja kažem, ne mogu da kažem potpuno zato što ja sam bio u duhovnom tom životu. Jedino što sam shvatio da to treba ozbiljno da se duhovni život, da ne vredi to pomalo, polovično i to vredi, ali onda nam se daju bolesti, problemi, sve bolesti su date da nam dopuni, da kažem, podvig radi spašenja. Znači, suština je u spašenju i to treba, znači, shvatiti, znači, i bez spašenja, bez truda, bez, kako kaže Gospod, a Carstvo nebesko se s mukom stiče i podvižnici ga dobije. Znači, bez tog konkretnog podviga koji je podrazumeva trud radi spašenja, radi Gospoda, radi istine, radi evanđelja. Jer inače sam trud mimo toga je zbog strasti. Ako sam trud ništa ne znači ako nije u tom duhovnom smislu utemeljen na pravi način. Uzme, mi živimo u nekom savremenom dobu kada su zaista nekako smo i kroz medije i uopšte kroz život nekako smo pod uticajem mode. Šta vi kažete, koliko bi trebalo možda da se vratimo sebi i koliko je onda teže samim tim da se čovjek vrati sebi? Pa sad moram tu malo da gledam geopolitičke, znači vladari ovog sveta koji su očigledno okrenuti nekako suprotno hrišćanstvu, čak i jasnije satanistički. Znači, određuju kvalitet, koju modu, na koji način. Nije slučajno došlo to tetoviranje, da nas se razlabavi telesno, da bi onda neke druge stvari primili lakše na telo, da nas pripremi, da prosto, kako kažemo, jedan drug tim tetoviranjem, da im onda obeležava svoje. Znači, i priprema ljude. Znači, ljudi se kuvaju kao ona žaba kad je biolozi skuvaju, ona ne osjeti. Malo po malo, tako i ljudi na zapadu pogotovo, ali i kod nas sve više. Znači, kuvamo se, menjamo psihu, postajemo naopaki, postajemo perverzni, postajemo egocentrični, postajemo antihrišćani, a nismo to ide brzo, relativno, mislim, dobro, ide to na par desetina godina, velika razlika. Ali to je relativno brzo, odnosno na to hrišćanstvo je bilo toliko dugo, bar ovde pravo hrišćanstva, na zapad je to sve nešto drugačije, jer je tamo jeres praktično, oni su otpali, nije su hrišćanstvo razvojilo, znači kako su otpali, onda se blagodat gubila i onda su od francuske revolucije na ovamo sve više taj praktično satanizam prisutan, sve okultizam u svim varijantama, znači neke fantazije od religije, kosmičke energije i tako nešto što je, naravno se to religija Antihrista, znači samo je jedna istina i samo je jedna apostolska vera i ta je blagodatna i zato kod nas u pravoslavlju postoje isceljenja i mošti i puno toga na zapadu, da je jedan slučaj ovakav kao ja, bio bi na svim televizijama, bio bi to nešto ekstra, oni to nemaju. Znači, niti mogu da imaju zato što nema blagodati, da bi to, se radi Bože blagodati kad su ustupili od istine, od suštine. Znači, drznuli su se sami i on je nekako čovjek, običan čovjek, da kažem, kao što sam i ja, dozvoli sebi, bez obzira da li je vladika, da li je papa, da li je
dozvoli sebi da se suprotstavi svetim ocima, da ono što je definisano kao nešto što dogma, što je sveti oci istakli da se ne sme promeniti, oni menjaju i to onako do nekih nekih vrsta gdje je vidljivo da je to totalno nešto što je za zdrav razum neprihvatljivo. A da li vjerovatno dođe u životu tih nekih ljudi ili pojedinaca, dođe do spoznaje da je možda bilo pogrešno ili da li im se... Da li ti ljudi koji rade na taj način nešto što nije dobro i na utjecaj koji nije dobar, da li oni spoznaju nekad u životu da to nije dobro, da li im Bog... Pa Bog hoće da se svi spase. Ja verujem da je velike većina tih koji nisu i suštinski satanisti, koji su prosto iz gluposti, iz loše svesti. Jer kad nemamo mi duhovni pravi razvoj ličnosti i duhovni život, onda mi nemamo kvalitetnu svest, nemamo umni taj nivo, iz toga ide sve. I prosto oni rade misleći da dobro rade, mislim to. Tako da i sad mnogi koji se zalažu za neke perverzije, za neke nastranosti, za neke u ime demokratije, u ime slobode, u stvari ne vide, maloumni su, ne vide da to kršenje Božeg zakona, ne može nikakva ljudska prava da budu nasuprot Božeg zakona. Znači Bog je odredio šta je plus, šta je minus i kako kaže apostol Jakov, učite se da razlikujete duhove. To je uvijek bilo potrebno, ali teško, ali nikad kao danas, zato što to danas je sa svih strana, na svih medija, na svim nivoima, od malena, od prvog, da kažem, reči, mi se učimo, u to nekom, ulazimo u te neke razne uticaje duhovne, koji su razne uticaje, koji su imaju svi neku ili duhovnu konotaciju, ili su direktno duhovna poruka ili loša duhovna, da kažem, teorija. Gvozdene, mi često čujemo u svakodnevnom životu i vi vjerojatno čujete kada razgovarate sa ljudima da vam oni kažu pa ja sam takav, pojedinac vam kaže, a vi očigledno se vidi da ne rade nešto ispravno i ako im ukažete, oni kažu ja sam takav. Nažalost, to je puno često, pa sam skoro dao jednog nekim momkom pričam, nije momak stariji, ali dobro. On kaže, pa ja sam takav, da. Zato što neće da svoj ego idealizuje, neće da napada svoj, neće da se bori sa sobom, neće da sagleda ono zlo i da sagleda kuda vodi to zlo. U redu je, da kažem, blesaviti se, pa i par godina, mislim, dok je čovjek mlađi. Ali kad to vidi, kad to nekako... ali opet je to jedno s drugim povezano. On nema taj umni nivo i onda prosto vidi samo one sitnice, a ne vidi suštinu. Znači to je, da kažem, definicija današnjeg čovjeka. Maloumana, inteligentan, mnogo zna, sitnih znanja ima, mnogo dobro shvata, ali na nekom sitnom nivou, da kažem, to je razlika između umnog i intelektualnog razuma. Da uporedim to, intelektualni razum je kao dobra sijalica u ovoj sobi, koji osvetljava sve detalje, ali ne vidi brda i doline. A umni nivo je, umni razum, to je nešto što osvetljava i kosmos. Znači, to je ta razlika. I danas je mnogo manje, kako da kažem, prisutnih tog kvaliteta umnog, samo sitno intelektualno i onda su ljudi izgubljeni. Kada smo govorili malo prije, kada sam ja rekla da ste vi diplomirani psiholog, koliko smatrate možda da je važno uz negovanje duše, da kažemo i poznavanje psihe? To je svakako povezano, ali koliko vam je možda to olakšalo duhovni razvoj vaš, s obzirom da ste diplomirali psihologiju? Meni je olakšalo u nekom smislu, ali ne konkretna znanja te koja sam učio, nego prosto taj pristup da ispitujem. A onda sam imao velikih problema, dugo, da kažem 10 godina, truda da ja to sve ispravim. Da te one fraze liberalno, psihološko-liberalne koje su delovale meni kao nešto pametno i tako, a to su to nekako onako više fraze, više te neka od ljudi koji nemaju duhovni, umni kvalitet. I dugo mi je trebalo, naravno, uz Svete Oce. I onda kad sam počeo da čitam malo ozbiljnije Svete Oce i uporedim, onda mi se polako srce primalo ono što je istinito. Jer kad imate dve prisutne uticaja, srce prepozna. A kad imate samo jedan uticaj, se razume i to. Znači svaka teorija, kad slušamo i kad gledamo, ona ima argumente, ima zavodljivost, ima dokumentovano deluje.
tako i te psihološke teorije, ali kad uporedim sve te osjećaje, onda se srcem sam razumeo i srce je onaj orijentir, suština bića koja određuje, ali problem je što i to srce danas ljudima je uprljano, ne mogu da razlikuju. Tako da to je suština bića kada nije sposobno da razlikuje zlo i dobro, onda je to katastrofa. Hvala Bogu, ja sam nekako to mogao i imao sam onda i sreću da upoznam svetog starca Tadeja, da se malo, da ga viđam i da slušam njega i da shvatim šta znači duhovan čovjek. I da vidim i to kako, kad se sjetim njega, kako on, kad počne da priča, on ide to tečno, izvlači iz neke dubine, ide to. Pa mi je objasnio čak i neke psihološke termine na neki pravi način i tako. Tako da onda sam video tako kroz to iskustvo, kroz to dupli sistem klasično naučno-psihološki, a ovamo svetotački vidim kao svetlo šipu i neka polumagla. Kada ste govorili, meni je ta rečenica koja kažemo da treba da se čuvamo da um ne pređe u zloću, a dobrota u glupost. To nije tako lako, ali gde je tu granica da ne pređe dobrota negde da ne bude prezrena? Pa dobrota može da pređe u glupost samo ako je pogrešna ili sa nekog formalnog stanovišta, ako gledamo recimo dobitak ili tako neko formalno stanovište. Znači ako smo dobri na pravi način, onda smo suštinski sebi koristimo. Možemo izgubiti materiju, no ova se mene su puno ljudi stalno me zloupotrebljavaju i tako. Znači jedini je način pravilan za biti dobar, ali u ime, kako da kažem, u tom duhovnom smislu radi Hrista, radi istine, radi dobrote. Znači, a naravno imati neku razumnu, kako da kažem, ogradu. Znači vidjeti, ako vidim da je neko prevarant, a traži mi novac, znam što bi mu dao, mislim tako. Ali ako me prevari, ja sam dao iz srca, ja sam dao čoveku, nema veze, možda mu i treba, možda me je prevario, a možda njemu stvarno i treba. Pa kao on je Sveti Otac, kad su ga pljačkali, on je rekao, ima još neke stvari, evo, ponesite i ovo. Znači, i onda Bog daje blagodat, jer znači suština je ljubavi. Prema čovjeku ne može imati ljubav prema Bogu ako nemamo ljubav prema čovjeku. Vjerojatno pre svega i obrnuto. Prvo ta ljubav prema Bogu zagreje čovjeka, nekako osposobi ga da ima ljubav prema čovjeku, pa onda i obrnuto. Znači, ako imamo ljubav prema čovjeku, onda da dobijemo blagodat. Tako napredujemo. Znači, izgubimo mnogo toga, nekih sitnica i gluposti, ja sam dosta toga izgubio, jer neću da postanem čovjeka. Znam da će me on prevariti, ali ne vidim, nije vidljivo. Ja neću, prevari me, ali nisam ga povredio, nisam načinio greh. Znači, i onda dobijem blagodat za tada. Zato ja imam radost unutrašnju uvijek. Ja ću učitati sada, Momir Lazić je rekao za vašu knjigu, kasnije ćemo je predstaviti, naziva Tajne našeg ljudskog bića. On je rekao, otkriti sebe i svoju dušu, ili bolje reći otkrivati je možeš jedino ako se Božjoj istini posvetiš. To je uzan trnoviti kamenim strelama popločan put, ali u svakoj toj pločici trna otkriva se vlastita bol. Trpljenje nađe svoj smiraj, povezuje se misli Boga predane koji ubijaju svaku laž, mržnju, bolest. Tu počinje novi život, život Božjeg tkanja u kome nema istina, koje se talože ljudskim prezirom, gordošću, dovitljivošću. One se poput zrna pšenice nižu u nizu ljubavi u kojoj svako zrno sa tog klasa nekog nahrani Božjim sokom. Taj sok je delotvoran, on daje neoborivu snagu duši čovekovoj. On leči i muke pobeđuje. O toj snazi u ovoj knjizi na svojim ličnim primjerom, odoljevajući bezbožjoj tmini, tražeći iskru istine Božije, govori ovaj autor. Ovo je knjiga koja bez sumnje predstavlja jedan novi izazov u našoj duhovnoj literaturi, pa su zato i mnogi odbili da je štampaju, jer nisu bili dorasli istini Božije, koja je bila glavna preokupacija autora. Zato je ovo štivo na dobro i radost svakoga onoga koga pročita. Evo, iz ovog možemo otkriti otprilike šta je sadržina vaše knjige. Koliko smo imali priliku da pogledamo, ja sam delom je pročitala, tu je sadržano sve ono što čini na neki način spoj duše ali i tela. Na neki način vi ste podelili u raznim delovima gdje možemo da čitamo uopšte o čoveku kao
čoveku, zatim o tim nekim psihološkim krizama koje mogu da spozna gotovo možda i svako, jer svako od nas živi pod raznim uticajima. I šta biste vi možda nam rekli kako je bilo kada ste stvarili ovu knjigu? Vi ste imali, na početku ste imali jedan plan, ali posle toga je se promenio taj plan i nakon spoznaje i vašeg isceljenja knjiga je dobila sasvim drugi smisao. Inače, ona je izdata pre skoro više od decenije. Da li biste nešto sad promenili? Pa ja sam knjigu ovako odlagao da napravim, 30 godina sam se ja veći deo svog radnog veka pripremao za tu knjigu, da kažem. Nisam se zbog knjige, nego sam se proučavao sebe, pa ispitivao sebe, ispitivao pacijente, testirao šta je dobro, šta je loše, kako deluje duhovne molitvene tehnike, da kažem uslovno, a kako ove psihološke, klasične i tako. Znači, dugo je ta priprema bila i onda sam ja na kraju sve ovo tako pred samo bolest sam se u stvari glavni deo knjige napravio. Znači, ono iskustvo koje sam imao, ja sam sabrao tu, to je praktično knjiga kao kad ja pričam. I tako je lako ljudima da je prime, lako je da je osete, zato što ja praktično u knjizi pišem knjigu, ali i pričam praktično. Tako sam na taj način napisao, nisam koristio detalje literature, pa one formalni načini, tako intelektualnog tog nekog pisanja knjiga, nego sam na osnovu celog tog iskustva i suštinskih razmišljanja i proučavanja sebe i pacijenata, znači i naravno svega, znači tog iskustva duhovnog, znači koncipirao to što je bitno, a suština je, znači to koristeći moje iskustvo sa pacijentima, tu glavni pojam, glavna, da kažem, stavka u knjizi, tema je psihološki ili psihijatrijsko-psihološki problemi u kontekstu psihoduhovnog razvoja. Znači, to je sad jedno potpuno, u odnosu na klasične te psihologije sa zapada, to praktično i ne postoji tamo. Znači, ne postoji mnogo ni u pravoslavnom svetu tako neke ozbiljne koncepcije, koliko ja znam. Tako da je to jedan odgovor. Znači, ulazim u suštinu pravoslavlja kroz jedan problem. I onda mi postaje i pravoslavlje jasnije. Tako da postavljam, po meni, sam se trudio da postavim sve na svom mestu. Posle, u toku bolesti, posle sam malo uvrstio to moje, da kažem, tako je ispalo, da sam preskočio, zadnje poglavlje o duhovnom životu, pa sam ga bio preskočio. Pisao sam, ali ne, preskočio sam jedno o Svetom Tajni pričašća, pa sam na kraju to dodao, moje iskustvo o Svetom pričašću, da se ja isceljujem, dodao na kraju. Tako da mi to se nekako deluje da je to nekako meni odozgo malo, dakle, nije slučajno se desilo. I tu ja pokazujem da je čovjek, da je Gospod Bog lekar i duše i tela, a dotle sam ja proučavao ono glavno biće i zaključio u svemu uvek da je Bog lekar duše i to jedini lekar, kako da kažem, ove psihoterapije. To je pomogno trenutno, zamajavaju na kraju, 10% malo stabilizuje tako, dok duhovnim životom na pravi način to zaista onda ide i samo ide napred. Tako, samo druga je stvar što su i pacijenti malo neozbiljni i to malo uzmu na kaščičicu koliko im treba, bude im dobro, neću više da se trudim i tako, i stanu malo na nekom početnom nivou. To su ta realne problemi i ono kako se dešava, a ja naravno volio bi da su ljudi ozbiljniji, pacijenti ozbiljniji, suštinski, kao i govorim za druge ljude, nisu pacijenti manje ozbiljni od drugih ljudi, naprotiv, često mi pokazuju se da su malo i ozbiljniji, zato što saterani su ćošak, pa su onda moraju da neke stvari malo bolje sagledaju, da je prinuđeni, sad to opet široka kategorija, šta znači pacijenti, tako radnih ih ima. S obzirom da ste spomenuli sada vaši pacijenti i uopšte ljudi sa kojima svakodnevno razgovarate, šta je vaš utisak, šta je možda današnjem čoveku najveći problem? Pa jednostavno, današnji čovjek je razbijen, baš onako raslabljen, znači ne zna ni gde je, ni ko je, ni šta je, pun strahova, zato što je pre svega, i to je možda najbolja definicija, zavađen sa savešću, sa sobom. Znači, zavađen je sa savešću, a zašto je zavađen sa savešću?
Pa ako ne trudimo se da živimo po Božjem zakonu, mi se zavadjamo sa savješću i to zavađenje traje godinama, naravno od detinjstva i baš od radnih nogu dečeg perioda. Znači, zavadjamo se sa savješću, ne trudimo se, živimo u pogrešnoj teoriji, hoćemo, gajimo strasti, udovoljavamo, mislimo one teorijski na način na koji je to opet u tom kontekstu, znači ne vidimo to nekako ne vidimo Boga, ne vidimo tu suštinu, a i odgovorano ne vidimo, zato što mi onda sve dozvoljeno, što kaže Dostojevski, ako Boga nema, sve je dozvoljeno. I onda mi je sa opravdanjem, pred savješću, ja lepo radim loše stvari, jer imam podršku na svim nivoima, medijima, u javnoj literaturi, tako uopšte prisutno u životu. Tako da problem je to što se zapadna kultura, koja je temelj svega, izgradila od jeretički i udaljila od blagodati, udaljila od istine i počela onda da raste korov, da buja taj korov i onda taj korov nama prikazuju kao nešto što je naš put, naš izbor, ono što treba. Znači treba da budemo u ljubavi muško sa muškim, treba da budemo tako sebični i naopaki. Gvozdene, mi smo vidjeli, vaša knjiga naslova je Tajne našeg ljudskog bića. Vi imate dugogodišnje rad iza vas. Šta vi smatrate, koje su to tajne ljudskog bića i da li je svaki čovjek poseban? To je lepo pitanje, zato što današnja nauka je takva da, hoće da kaže, ne postoje tajne, samo postoje neka znanja još koja nisu potpuno razotkrivena. Međutim, mi smo tajna zato što imamo dušu i Božji duh. Znači, tajna smo, kao biće smo tajna. Znači, to je tajna. I kad se to ne priznaje, onda nema mudrosti, nema napretka pravog, nema dodira sa istinom i suštinom. Znači, tajna je u našoj, da kažem, kako nas je Bog napravio, dao nam je dušu i duh nam, um nam dao koji je iznad intelektualnog, dok intelekt, znači telesna stvar, mozak registruje situaciju, kalkuliše u probleme, je nešto tajnovito, viši nivo. Znači nije, kako da kažem, tako jednostavno shvatiti, pogotovo za današnje ljude, da shvate da je nešto fantastično, nešto, naš sam po sebi već naznaka onog Božjeg, onog koji dodiruje apsolutne vrednosti, apsolutne kategorije, ali osnova da bi bili umni, moramo budemo moralni. Znači, dok intelekt to nema, intelekt nema u sebi mozak koji proizvodi intelekt, nema u sebi kriterijum dobra i zla. Šta je dobro, šta je zlo. I zato je, da kažem, današnji svijet koji je previše intelektualan i čistaci sa intelektom, svi su intelektualni, svi se nekim intelektualnim znanjima i na intelektualnom racionalnom odnosu prema životu postavljaju i onda zato su svi u velikom problemu. A kada smo govorili, malo smo se dotakli te teme, ali da li možete nam pojasniti šta su po vašem mišljenju, šta je praksa pokazala, koji su to najčešće problemi današnjeg čovjeka? Pa, današnji ljudi su, kako da kažem, ovako bazično sa sobom zavađeni. Zavađeni sa sobom, a to znači da su zavađeni sa savješću, jer savjest je Božji izdanak. Znači, kad smo usklađeni sa savješću, možemo imati mir u sebi. A kad radimo stvari koje ne usklađene sa savješću ili ne radimo obavezu, kad kažem, pa i zahvaljivanje Bogu za molitveni taj deo, duhovni deo, a onda se zavađamo. Znači, ljudi su danas generalno zavađeni, a izraz te zavađene su strahovi, sumnje, osjećaj ugroženosti od drugih, paranoje, prisile, maltretiranje jednih drugih, socijalni komunikacija, nesposobnost, svak sluša samo sebe, svak si razume samo svoju želje, svoje potrebe, svoje strasti, razume do kraja, drugoga ni malo. Znači, to je jedna u globalu, naravno ima razlika od ljudi do ljudi, ima ljudi duhovnih, ima ljudi ozbiljnih, ima ljudi finih, ali je mnogo malo, većina ljudi su tako, kako da kažem, nasili na tu zapadnu jeftinu racionalnu psihologiju, na tu psihologiju okultizma, na tu psihologiju racionalne sebičnosti, na to isticanje sebe, bogatstvo, novac kao glavna vrijednost, znači vraćanje idolopoklonstvu na široka vrata i tako. Tako da je to
temeljno od zapada, od Francuske revolucije, otprilike je žestoko krenulo to neko antihrišćanski duh koji onda u novije vreme bira nevjerovatne stvari, izbacuje, znači kao što se ovako ta perverzan odnos prema životu, da imamo ljubav sa životinjama, da imamo istopolnu ljubav i tako dalje, da još čak se što ističe i nasilu kao nešto vredno, kao pobjeda demokratije. Znači demokratija po njima ispade da je što više perverzije, više demokratije. Znači ta zapadna demokratija i njihova ta okosnica demokratije, ljudska prava i težnja za ljudskim pravima u stvari ne razlikuje zlo od dobro. Ne razlikuje ono što je u skladu sa Božjim zakonom i stvara naravno naopake ljude, stvara mentalne probleme svih vrsta, tako da su ljudi svi donekle uključeni u to, gotovo što je televizija se prisutna. Televizija je često zaista prenosnik, ako ne jeftinih ovako ideologija i manira i stilova ponašanja i prosto sve to sistematski radi. Tako. A kada ste govorili, vi ste govorili o jednom tipu ljudi, a šta ćemo sa tipom ljudi empatičnih, oni koji osjećaju ovaj svijet i koji možda na neki način imaju potrebu da zagrle sve i oni su na neki način u problemu? Pa jeste, zato što je kad ljudi koji osjećaju ljubav i ima ljudi koji ne mogu doživjeti ljubavi, a na svakom koraku dožive neki stres, neki, da kažem, pokušaj da to iskoristi tu ljubav ili ga ignoriše ili ga nema veze. Znači, danas je veliki krst za one koji su kako treba, koji žive u ovome teškom vremenu. Veliki krst ljudi nose. Jer mnogo je lakše fizički trpiti bolove ili tako neke probleme, kao što su ranije išli peška i nisu imali aute, to nemaju komfort, ali to je bilo blagodatno vreme. Ja se još srećam kao još sam bio mali, još radite novije vreme, kako je se uživalo u pesmama, zajedničkim obama i tako na selu gdje sam odrastao, kako je to bilo puno lepote, puno zajedničko, puno ljubavi. Ja kao dečko, kao mlad, kad sam bio na selu, osjećao sam punoću ljubavi. Dobro, sada i možda sam imao neku blagodat posebno, ali svi su bili praktično nekako radosni, zato što su bili u toj socijalnom, ljubavnom odnosu na jedan ozbiljan način u skladu sa pravoslavljem. Znači, mi smo, bez obzira što je bio komunizam, zadržano je pravoslavlje u ponašanju, u životu, u suštini, čak u genima, znači u nekom smislu, i onda se kako vreme odmiče i ovdje to pravoslavlje tanjilo, ali zato došao novi malo duh vraćanja i tad tu nekako opet ima ljudi, opet ima svetla pomalo, ali to je malo, tako kažem, prosto loš odnos. Malo nedovoljno je to, već mnogo veći deo i oni koji prihvataju te negativne uticaje nekritično i nemaju dovoljnu svijest da je i umni taj nivo da razlikuje zlo i dobro i da imaju svijest o tome da treba razlikovati. I to je osnova, je li tako, od kojeg smatrate da razlikujemo dobro i zlo. Suštinu, ono glavno od onog spora je suština. Bog je suština i Božji zakon je. Od toga stradamo. Možemo mi kako hoćemo, kao što jedna prostitutka lepo zarađuje, ali kako vreme odmiče ona je mentalno razbijena. Tako svi su u tom. Svaka prekršaj vodi ka tome. Da li krade, da li druge stvari radi. Znači kako vreme odmiče, gomila se greh i sukob sa sobom i unutra je razbijen, a s polja dobio, zaradio novac, pa mislim, besmisleno, nikad ne bi zamenio te spoljašnje, da kažem, dobiti za unutrašnji mir, lepotu. Kad se i legnem i ustanem sa mirom i radošću, molitva još dodatno, kad mi ustanem sama molitva ide već od jednog jutra ili kad radim nešto samo ide, osjećaj, ljudi su mi, kako kažem, prijatelji, volim ljude, zaista ne bez nekog, naravno, kad vidim nekoga koji nikako treba, malo ja sklonim glavu, ali to dođe kao neka sitnica, nemamo to u sebi, suštinski, tako da mnogo je lepo živjeti u ljubavi u tom hrišćanskom, ali treba se potruditi, a mnogo je teško živjeti sa tom na pogrešan način zarađenim parama i uopšte pogrešnim životom mimo hrišćanskih zakona. Onda imamo spolja, a nema, unutra smo razbijeni. Znači, prodajemo ono večno, taj unutrašnji, ta duša treba da bude i zaživi za večnost, ne samo. I onda to je još najveća katastrofa, što posle gde ćemo, određuje se na osnovu ovoga
šta smo razvili od sebe, šta smo napravili od sebe. Ako napravimo duhovno biće, ići ćemo tamo gdje je duhovni svet. Ako napravimo primitivno, loše u sebi, onda ćemo ići tamo gdje je otpad. Gvozdene, vi ste primijetili, a i mi sada vidimo da je ikona Bogorodice, Svete Bogorodice mirotočila. Kako ste vi to primijetili? Da li ste bili tu prisutni kada se to... Pa to se desilo pred Vaskrsenje prošle godine, znači pregodno i skoro i po. Ja sam bio u Beogradu i kad sam došao, ona je stajala na drugom mjestu tamo gdje je sad Sveti Sava. Ja sam onda naravno video, tu ima 25 pruga koje su se slivalo. Nije se dole, jer po meni je to Anđeo uredio da se ne bi prosipalo to Miro. Znači slivalo se, ja sam to primetio, onda sam je prebacio ovdje, gasilo mi se kandilo. I sad stoji tu i uvijek je kandilo upaljeno, sad se ne znam slučajno ugasilo. To nije jedina ikona i Sveti Arhangel Mihajlo također takva ikona mirotočila. Pa pre mjesec dana sam, tako neko vrijeme sam primetio da je Sveti Arhangel tu malo sa strane prema Bogorodici i Sveti Romanovi razrednice koje je nastanjena na Svetu Bogorodicu, isto tu malo mirotočilo nekoliko slivaka ima. To je skoro, a skoro su i bili, to je moguće za praznik Svetih Romanovih je bilo. Ono što je interesantno da vi savjetujete i vaše pacijente, ali vi primjenjujete tihovanje. Kako biste nam vi to opisali, kakav je to trenutak, kako vi to... Pa, ja primjenjujem s tim što imam neke malo varijante pristupne, lakše ili tako. Znači, ja to u knjizi objašnjavam detaljno malo. Znači, kako da kažem, naša duša je uzburkana, problem je psihičke tenzije, to je kao znači uzburkana voda koja onda daje strah i negativnost i loš pogled na život i sve. Znači problem je kako te oscilacije, kako tu energiju sad vratiti u fini ritam. Znači, već pretpostavljate da je, znači, već sam pričao malo čas, znači mi smo zavađeni sa sobom, iz to zavađenosti ide poremećaj taj unutrašnje energetskog suštine bića, suštine duše, znači uznemiranost ta unutrašnja i ta uskomeža. I sad tihovanje je ono u stvari način da mi u stvari te sa pažnjom, sa koncentracijom polako vraćamo te oscilacije negativne, grube u jedan fini ritam. I kad dođe u fini ritam, kao kad je fina vodica, mi volimo je gledamo, a kad je uznemirena nam ne prija, tako i našoj duši ljudi su napeti, da šta će sa sobom i nije im dobro. Mi je bitno na koji način to sad izbacuje, posle strahovi su uvijek prisutni, naravno i neka vrsta depresije i agresije i labilnosti i tako neadekvatnog ponašanja. Znači na svim nivoima suštinski ne možemo funkcionirati, ne može nam biti dobro, mi možemo malo se pretvaramo pred drugima, ali ne može biti dobro ako nije u suštini, u duši dobro. I to tihovanje, znači molitveno tihovanje u osnovi poznato kao Isusova molitva, ja sam to ispitivao i na sebi i na pacijentima i daje mi za sebi predivno. Prvo, kad sam počeo da radim, ja uradim 10 minuta, to je neka, i sad preporučujem to negdje 10 minuta za početnike. Ja sutra, i taj dan i sutra dana sam unutra u lepoti i tako. Nisam ni radio svaki dan, svaki drugi, treći, četvrti, nema veze. Onda sam primjenjivao na pacijentima, malo bio već to vrijeme nije bilo mnogo hrišćanstva, pa sam neke približne varijante, da kažem, da nije molitva, a da je u stvari funkcioniše na taj način. Tako sam neke varijante, dobro, ne moram sad dolazim u to. U svakom slučaju to mi je glavno za stabilizaciju. Problem je samo što ljudi hoće da pričaju, neki ne vole pričati, ali kažem, većina pacijenata hoće da pričaju, a to su malo će da pomogne, nešto da raščistimo, a ono što zaista pomogne, to je ako ja zaista nekim pravim, adekvatnim načinom svoju dušu, što kaže, napravim unutra finu, blagu, što kaže stara, taj blagu, unutrašnju finu atmosferu i onda je lepo i meni i žračim pozitivnom energijom i naravno gube se strahovi, gube se. Naravno, ne može to tihovanje bez usklađivanja sa savješću. Znači, ako je neko krao, što kaže ovaj dečko, krade pa s njim se bavi, pa
nije mi i dalje dobro, pa ne može ti biti dobro, moraš prestati da kradeš i onda mora malo da se potrudiš da otplatiš te dugove, da se malo izdržiš, ko izdrži do kraja spače, znači ne može da mi prestanemo nešto i gotovo, znači moramo da malo otplatimo te dugove i onda naravno, ali ovo je znači principijelno rešenje za sve ljude, oni koji su usklađeni sa sobom, bit će još na finijem nivou, samo naravno da se radi koncentrisano, pravilno, bez zanošenja, znači naravno podrazumeva se te neki načini adekvatnog odnosa u molitvi, znači da to radimo skoncentrisano, da prepoznamo zanošenje, da ne damo pomisli i tako. Zato ja, moji pacijentima nemam problema i ja ih vodim i onda je to ide nekako lepo. Problem je to, oni neće mnogo da rade, pacijenti pomalo i hoće, ovi drugi koji nisu pacijenti, recimo u crkvi, oni uglavnom neće uopšte, jer nemaju potrebu, a to je teško za početak, a onda da je blagodat. U početku je teško zato što treba da pobedimo tu negativu, tu uskomešnu energiju, da je vratimo u fini ritam, a onda da je blagodat. Onda je lako, onda je blagodatno raditi, onda je lepo. Ali svi zaboravljaju da je i od početka rečeno da neće nam biti lako. Da, baš tako. Znači, nema potpuno lakog puta. Znači, mora, zato je Gospod rekao, Carstvo nebesko se s podvigom tiče, s trudom i podviži se ga, znači, podvig je mučan. Znači, a ne ono uživanje kafanama u ljubavi i tako dalje, u provodima. Znači, to je put. Znači, hedonizam je neprijatelj duhovnog razvoja. Zato što hedonizam se naslanja na telesne strasti. Znači, telo je u redu, ali ono ima funkciju da nam pomogne da živimo život, a da nam bude korist, a ne da hedonišemo telesno. Znači, što više hedonizma, onda veći problem, manje duhovnog. Što svaki duhovni se trudio da hedonizam, to je opšte poznato i opšte iskustvo i to je opšte istina. I znači, ako hoćemo da napredujemo, moramo da se borimo protiv hedonizma, a današnji čovjek je vezan za hedonizam. Neće da se ispusti to hedonizam nikako i to mu je veliki problem i onda ne može izađe iz tih neke blata u kom je našao se. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Ovo je bilo sve za danas što smo vam pripremili. Mi se nadamo da ćemo se u nekom budućem periodu još videti sa Gvozdenom, jer zaista sa njim ima toliko toga da se razgovara. S Bogom. S Bogom, Gvozdene.